Τι? Για όσο κομματώσεις και εμπί. Όσο θεμιά. Το στάσιο τι μόσο κομματσάτα, δεύτερο. Να που φτιούρεσαι. Να που φτιούρε. И онда је игри крај. Дајте ми ту вашу посетницу. Ako se odluči, pozvaću vas telefonom i reći ću vam gdje da dođete. Za moj slabaš me, živko. Ali će ti splatiti, vidjet ćete. Evo, dođi. Gde? Evo mi sada sedimo u brzom vozu. A pored nas je torba nabijena noge. Ti nam se nije obratio? Mislim da nije. Čuvaru ti dobro vezao? Ma cijelo sam ga izrolebio flasterima. I da taj osmog kroz dva sata neće moći da ti iskobega. A mi ćemo sada već biti daleko. Jeli, pa ćemo li se sa tim novcem negde privremeno skloniti ili idemo preko granice? Preko granice. Znaš da ne volim skrivanja. Nije. Ono nikad nije završeno. I uvek pogodi sumnju nekog kog ti ne primećuješ. Pa bili smo tako dobro maskirani da nas niko nije mogao prepoznati. Znači da ćemo preko granice legalno. Najlegalniji je ovaj put. Sa punim imenom i prezimenom. Ko? Rentijeri. Koji su valjano zaslužili svoj odmah. Divno. Divno. I ovaj kraj naših avantura, naših lomatanja i klimatanja, života je tolika, da do kraja života možemo da budemo pošteni. Kakvo olakšanje. Znam, nije lako, da ti nije bilo lako. Ti, sa tvojom osjetljivošću. A, hajde, nemoj da se feruješ, molim te, da ti dobro znaš. Da sam u sve ove podupate ušla vrlo kratko na to. Pa ipak, potrebno je duže nego što sam ti bio obećao. Zatrli smo nekako sredoveći, gotovo stari. Ali,
O bez beđen, i kroz to slobodni. Jeli, kada ćemo živjeti? Kako god, a reći. Treba da mi izabrati. Ne, ja. A da li ćemo u bilo kom gradu obezbediti stalni boravak? Ko stara će? Sad ima ključ koji otvara sve brave. Onda? Gde, gde? Da, gde. Pa, moramo dobro razmisliti. Jer ne namjeravamo više nešto jako. Onda? Na neko lijepo, lijepo mesto, na neko švajcarsko letovalište, ha? Ma, letovalište su za leto. Nama treba živjeti preko cijele godine. Pa to je istina. Znači, treba nam izabrati neko mesto gdje je klima preko cijele godine prijatna. Znači, jug. Jug. E to vremeno da to ne bude neka zavis, nego grad puno raznolikosti i uzbuđenja, da nam nikad ne bude dosadno. Marseille, Napoli. A, da bi ipak bila provincija. Provincija? U najboljem slučaju turizam. Ne, nama treba jedno ogromno, veliko mesto. Veliko mesto. Kao Konstantinopolj. Carigrad. Carigrad. Turistička najezda, načičkala je gradove sveta, kupateljima da dodoracima, jasni septici. U Carigradu možeš danas živjeti, otumeno i higijenski kao u Parizu ili Osijeku. Si bio tamo? Nikad, pa ti to zna, ali sam u potaji proučavao prospekt. Na samom Bosforu, sa pogledom na bregovitu Aziju, u izvrsnom kvartu, koji se zove čarobnim imenom Emilija. Emilija. Ima omanjih hotela koji pružaju sav komfort, a ipak su relativno tihi za stalan boravak. Šta? Zar ti misliš da stalno živimo u hotelu? Baš to. Da. A zar bi ti radi najmila stan? Pa novaca imamo dovoljno. Možemo da zemljamo kuću, vilu. Ma nije uopšte pitanje novca. Nego? Nego udobno. Tam znači brin, poslu, nabavke. To hotel. Jesu početom dobro sve. Ipak ja mislim da svaki čovjek voli da ima prostor za sebe. Prostor? Da. Prostor to smo mi. Ti za mene, ja za tebe. Ipak ja to ne mogu da zamislim. Da nisi stalno u hotelu. Recimo, prosjeti se da ga istreće, ili da držiš psa ili mačku. Ali ma, pa za novac će ti dozvoliti svugde čitavu menažeri ili botaničku baš. Evo, možemo iznajmiti jedan treći poseban apartman. Specijalno za tvoje pse i sakcije sa sreće. Jedan četvrti, da ćemo se sastajati. A ne, ne idemo mi u hotel koji nema udoban klub ili noćni bar. Šta?
Da se sastajemo u baru. A što da ne? Kada mi je volja da plešemo. A kada nam se bude gledalo pozorište ili slušala opera, odvešćemo se Daksijem u grad. Ako se ne budemo sporazumeli u izboru? Onda će vlak na tvoju stranu. Znači, biti sama? A zašto sama? Upoznat ćeš neko ko ti tebi dopada, ćeš svoj slobodno vrijeme provoditi s njim. A ti ćeš svoje slobodno vrijeme provoditi s nekom koja se tebi dopadne? Naravno. Znači, taj novac koji smo stekli po cenu životne opasnosti treba da posluži svom glupičenju. Ali ljudi, pa mi smo se sporazumeli, kako živjeti po svom izboru. Ali ne vređujući drugoga, ne treba mi taj novac. Ti! Ostavite me s tim tako glupim tepanjima. Teto! Lutko! Ne ste samo pokupili te tako gljutave izraze. Sigurno po vašim noćnim barovima koje tako priželjkujete. Izra! A kakvu glasno? Čuli ste? Prekidam igru, ili nisam bila dovoljno jasna? Dobro, evo, hoćete neku drugu. Evo, hoćete putovanje oko sveta. Svašta. Neću ništa. Hoću da idem kući. Jer sam i sigurno opet nije naučila lekciju. Sutra će zbog mojih fantazija dobiti jedinicu iz matematike. Pa ako je tako? Pa ako je tako? Lako je vama reći pa ako je tako. Vi nikog nemate. A ja imam muža koji me zanemaruje. Čerku koja me ne sluša. Pa to su svakodnevne neprilike. Nisu to nikakve svakodnevne neprilike. Nego je to život. Shvatite. Nismo to. Mrtav nemaran, debeo kao bure. Jedino što ga zanima to je kacanje. A u nju sam se skroz razočarala. Zbilja mi je žao. Ne treba meni žao, nego mi treba pomoć. Treba mi nečija podrška. Treba mi ljudsko razumevanje. I zar nisam? Zar nismo? Ja sam sve učinio. Da. U igri. Ali meni treba stvaran čovjek, živ, telesan čovjek, treba mi četvr, mučki, zagrdaj. Ne, samo to ne. Zašto? Zato što bi to sve pohvalio. Šta to sve? Sve, naš lik, naš sport, više se nikad ne bismo mogli igrati. No što da ne. Ja bih i poslu. Tako sa vama? Ne. Maštala? Ne. Vidjeli biste stvarno sve plavi. Stvarno sve uništava. Dvoje bismo se mi igrali. I maštali. Ovo je stvarno. I ja. No stvarno. Jedina. Moguća. Stvarno. Sada. Večeres. I za sva vremena.